Jest, izduvalo se, ali nije to loše, znaš, zato što dobro je što se izduvalo i što je palo, jer da je se previše naduvalo, ne bi puklo, kao i svi ti baloni. Ovako je, ja mislim da će taj Bitcoin da preživi ove druge kriptovalute, to pitaj Boga, ima ih na hiljade, svi se nadaju da će biti sledeći Bitcoin, ali ne znam, Bitcoin, Ethereum i još možda par valuta će opstati, zato što imaju stvarno jaku platformu, jaku priču za sebe, veliku podršku. Sad one priče to kao da zameni potpuno sve valute na svetu. Ima tih ljudi koji su uložili puno Bitcoine, koji ozbiljno veruju da će to da toliko poraste da će da u jednom momentu sve države sveta kao da propadnu, zato što će novac da propadne, jer će da izdominira kriptovaluta i onda će kao da nastanu nove države čiji će gazde biti ti kao kriptotajkuni koji su prvi uložili, jel? Oni se nadaju kao takvom scenariju, mislim. Sad, naravno, to deluje kao science fiction, ali šta smo sve videli u poslednjih 20 godina, preko noći se bukvalno promenilo. Ko zna, mislim, ne znam,